Renata? To ćemo ručati. Ma da, pa znam, kako je fino. Ali to smo jučer jeli. To smo jučer jeli. Šta je to? Žao ti što više bor nećemo imati. Što danas raskičujemo bor. O, pjevačica naša. Jesi ti pjevačica? Ćemo te u zbor ćemo te učlaniti. Pa da. U koji zbor? U zbor? Ajde plazi jezik. Ajde plazi jezik kako ti to znaš. To je isto novo. Novo u ponudi. O, da. Bravo, pa mi pričamo. Sviđaju ti se naše zavjese? Je li ljubavi? Zavjese ti se sviđaju. Šta tako radi? Tata te snima, da ne znaš. Vidi. Vidi tata snima. O, da. Пасть. Плакать. Ljepotica moja. Pa šta ćeš mi pričati? Ajde mi reci nešto. Kako si se razgovarala sa Julijom? A šta si joj rekla? Pa šta ste pričale vas dvije? Šta priča Julija? Pa šta priča Julija, mama? Pa šta ti je zanimljivoga rekla? Bila je na kavi i tak je dugo ostala, Ja, dosadna Julija. Svašta je pričala. Onda ja nisam mogla ništa. Joj, Bože. Svašta ti nama imaš za reći. Pa šta nam se žališ, ljubavi? Šta si se? Žališ se ti nama. Svašta si nam ispričala. Svašta je ovo. Jutro smo se dobro Tata ti se smije. O, Bože dragi, pa ti si prava pričalica naša. Pa ti si naša prava pričalica, ljubavi.